Vi test tom ti vi tom znači se jedno, ne? Test je bio ovakav, znači ovakav kada je ustajao, test je bio nazad, kad stane od napred, kad sedne od napred, nazad, na. I ovo je u redu. Sad ćete probati sledeći test. Dok partner ustaje i dok seda, test počne. Znači, gledajte, nije dobro, jel? Znači, gledajte, kao što ste iz gornjeg dela stomaka trebali gledati da sedete, tako sedate i kad je test ovako, znači ništa ne treba se promijeniti. Znači, kad partner gura dok vi sedete, ideja je kao da sa ove strane isto neko gura. Sedete. Dok ste, dalje, stanete, stanete. Dođi. Ne boli oči. Okay.